jedan slučaj takođe za vreme bombardovanja, koji meni ima dosta značaja, jeste da su oni rekli će čisto strateški gađati mostove, hidroelektrane, elektrodistribucije. Međutim, nisu se zaustavljali tu. Gađali su porodilišta, odnosno škole. Između ostalog, moja ujna se tek porodila za vreme bombardovanja i moj brat Dujaka Despot su bili u bolnici, odnosno u porodilištu. Jednostavno, moj osjećaj za takve stvari, znači da se bombarduje jedna bolnica gde rade ljudi koji pomažu drugim ljudima, bolesnicima, gde nisu samo deca, nego su tu i odrasli, i bolesni, i stari, i nepokretni, čak i porodilišta. Za mene i za moje kolege tada, u to vreme, pa i dan danas je bilo to prosto neshvatljivo, jer gde je tu ljudskost? Kada je mu uvek čuo da je bombardovanje uveliko aktivno, on je na sopstvenu odgovornost otišao tamo, izvukao je moju ujnu i mog brata iz bolnice i sutradan smo saznali da je ista bolnica, odnosno porodilište, srušeno od strane NATO alijanse. Pored svega onog tvog posla, znači ti radiš i nešto za što si, da kažem, učio nekad u knjigama kao prva pomoć u nekim takvim situacijama, ali kada se nađeš u toj situaciji, to je jako teško.